dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Ove nedelje vam dolazim sa videom iz moje kuhinje i opet ćemo pričati o tome da je totalno netipična tema kada je moj kanal u pitanju. Međutim, ima više razloga zašto snimam ovaj video. Prvi razlog je taj zato što ste jako lepo odreagovale, izrazile ste veliko interesovanje za video kućna hemija, odnosno omiljeni proizvod iz mog domaćinstva. Druga stvar je devojka koja mi je koja me podstakla uopšte da ovom videu i razmislim na taj način kao nešto što bi možda eventualno nekog interesovalo je taj što je student i što se seli iz svog rodnog grada, odnosno mesta u Beograd i želi da opremi svoju kuhinju sa nekim osnovnim stvarima, a s obzirom da me prati na Instagramu i na YouTubeu, zna da volim da kuvam, a zna da se prilično mogu pohvaliti time da kuhinju zaista koristim u punom sjaju i da sam vešta u istoj, te je zanimalo šta bi to onako na prvu rekla svakoj ženi da bi joj možda pomoglo u kuhinji i možda značilo. Naravno, ovde nećemo uzimati u obzir tanjire, šerpe, noževe, escajg, kutlaču i sve tome slično. Izdvojila sam od tih stvari samo nešto što mislim da je onako za neko prvo vreme neophodno bar nekome ko se tek useljava, pravi svoje domaćinstvo, odnosno to neko svoje porodično, da kažemo, gnezdo i samim tim želi da ima neke najosnovnije stvari, odnosno u njih prvo da uloži novac. Sve stvari koje ću vam u ovom videu pokazati su opcione i sve stvari iz ovog videa zaista možete manje više naći svuda. Zašto se sećam, to ću i da vam kažem, zašto ne, Google nam je najbolji prijatelj. Treći razlog zbog koga snimam ovaj video je takođe jedna od vas koja mi je poslala savršenu Instagram stranicu koju ću vam ja ostaviti ovde negde i dole link u opisu, da sada ne bih lupetala, ali recimo da se zove Sve za kuhinju. Ušla sam kod njih, imaju velik broj ljudi koji ih prati i našla sam gomilu stvari koje ja posjedujem u svojoj kuhinji i našla sam mnogo lepše stvari kod njih, mnogo novije, neke stvari ovde kod mene su stare po više od 5 godina i jako mi se dopada što su sve dimenzije navedene, što su sve cene navedene. Rekla bih da su sa cenama sasvim u redu, nisam obavila kupovinu i ovo svakako ne može da bude striktna preporuka za tu stranicu od mene, s obzirom da ja sa stranicom nemam ništa. Devojka je mislila da će me zainteresovati, bila je u pravu, uzeli su moju pažnju i dalje gledam šta mi je zanimljivo i šta bih negde mogla da uzmem za sebe, tako da ukoliko se to desi, kad se to desi, ja ću vas naravno obavestiti kako sam istim i zadovoljna. Sada možda nekome od vas bude zanimljivo da neki deo ovih stvari pronađe kod njih, ako već ne zna gde bi. Svakako da su tu i mnogobrojne radnje koje znamo po gradu, svakako da je tu i online, ali eto, možda neko želi onako na licu mesta, odnosno transparentno da pogleda cene, dimenzije, dostavu, kvalitet i znam da imaju, u opisu njihovog profila piše da imaju garanciju do 2 godine, čini mi se, na aparate koje uzmete kod njih ili posuđe, tako nešto. Četvrta stvar zbog koje snimam ovaj video je vreme koje nam ni ove nedelje nije išlo u prilog i ako ovako nastavim, od sledeće nedelje ćete me sigurno gledati na RTS-u kako vodim vremensku prognozu, zato što i prošla nedelja bila nešto šućmurasta i bez veze i ova nedelja takođe. Trebali smo da idemo na jedan izlet na koji ćemo na kraju morati da idemo naredne nedelje. Ja se iskreno nadam da će biti četvrtak u pitanju i sa tog izleta sam planirala da vam snimim vlog u koji ću da ubacim još svašta nešto. Između ostalog, pomerili smo istizanje garniture i to želim da vam snimim. Stigla mi je jedna fenomenalna komoda koju dok gledate ovaj video ne znam da li sam vam pokazala na Instagramu i to hoću da vam snimim, da imate onako, što se kaže, close up, da vidite. Ne znam koliko Instagram, odnosno Insta priče od 15 sekundi mogu sve verodostojno da prenesu, što bih ja želela da vidite, da vam kažem neke detalje, sitnice. Treba sledeće nedelje da se farbam, treba da idem da radim nokte, treba svašta nešto da se desi što se eto prosto rasteglo i razvuklo zbog ovog vremena gde jednostavno nemate pojma u kom momentu će tačno da pljusne kiša, već vam se čini da gotovo ceo dan pljušti svako malo. Tako je nastao ovaj video. Verujem da većinu neće interesovati i to potpuno razumem, potpuno podržavam. Postoje žene koje ne vole kuhinju, postoje žene koje ne kuvaju, postoje žene koje kuvaju po defaultu zato što moraju, u smislu toga imaju klince ili eto tako, nisu nešto zaluđene kuhinjom kao kuhinjom. Ja jesam i rado ću sa vama podeliti stvari koje mislim da su vam za prvo vreme
neophodne. Možda ne čak i za prvo vreme, možda neke žene koje takođe vole kuhinju kao ja, odnosno da borave u istoj, dobiju neku ideju i nađu sebi neki proizvod, odnosno predmet u ovom slučaju, koji će im olakšati svakodnevno korišćenje kuhinje. Eto, ukoliko vas ne zanima, izvinite, bar znate u početku o čemu ćemo pričati, preskočite ovaj video, pa ste zdravlje Bože, gledamo sa vlogom koji će vas verovatno mnogo više zanimati sledeće nedelje. Hajmo na video. Krenut ću od manjih stvari, zato što mi je lakše. Iskreno se nadam da sad ovde neću lupati, padati i sve redom. Ajmo ovako, hoću da krenem od merica. Merice u kuhinji su meni izuzetno bitna stvar. Mislim da ću tek, zdravlje Bože, ako Bog da zdravlje i života, tek kroz 20-30 godina skapirati poentu priče iz ruke. Još uvek nisam dostigla taj nivo kuvanja da nešto mogu da napravim eto tako iz ruke, a da nisu recimo palačinke ili nešto tome slično za šta dodajete odokativno. Otprilike znate kako smesa treba da izgleda. Sve drugo što radim, pogotovo kada pravim slatkiše u kojima sam izuzetno loša, malo se popravljam, odnosno oslobađam, ali sam izuzetno loša, mere su meni striktna stvar u kuhinji. Bez toga nema. Kada su mere u pitanju, ovo je stvar koju sam kupila u plastikarnici, plastikarnice obožavam i mislim da su jedne od najjačih radnji koje možete da nađete za kuću. Sad bi gomila ljudi rekla da obožava Zaru Home, meni je prelepa, ali ja sam žena plastikarnica. Ovo je zvučalo totalno pogrešno, s obzirom da ništa plastično nemam u sebi i na sebi. Znate šta sam želela da kažem? Pretpostavljam da znate. Uglavnom, ovo je klasičan bokalčić koji ja imam ravno 4 i više godina. Mislim da po njemu već možete videti kako se on to tako malo ishabao, izlizao, što je takođe meni jako drago, što znači da stvar koristim. I prvenstveno mislim da sve što smo kupili treba da iskoristimo u punom sjaju. Znači, ovo je bokalčić koji ima litar i ovde ima meru za tečnost, odnosno litar, ima meru za šećer, ima meru za brašno i ima posebnu meru za pirinač. U zavisnosti od toga šta vam piše u receptu, odnosno koja količina, tako ćete okretati koja vam namirnica bude bila potrebna. Ovo je stvar koja je meni nezamenljiva. Ne znam kud se baš seti da kupim ovako nešto drečavo, kud ne kupih nešto standardno, belo, providno, ali ljudi, bukvalno smo se selili, ja ne znam, za 8 godina 4 puta, i ovo je poslednja 2 išlo sa nama svuda. Mislim da je ovo prva stvar od koje treba da počnete. Naravno, čast izuzecima koji znaju ono, velika kašika supena 10 grama, mala 5 ili nešto tome slično. Ja vam se tu zabrojim posle 3. kašike, nemam pojma šta sam stavila u fil, zašto bez veze da upropašćavam recept. Sledeća stvar koju imam izgleda ovako. I ovo su merice koje je meni poklonila Pivokosa. Prošle ili pretprošle godine, čini mi se pretprošle godine kada smo snimale video, kuvale smo naravno i znate da, pretpostavljam većina vas zna da Pivokosa ima svoju poslastičarnicu, mada ne znam da li možemo da kažemo poslastičarnica, ima kukićino, tako ćemo zvati, Novosađani pretpostavljam da znaju naravno. Ona mi je poklonila ove merice i dok sam ja skapirala kako sa njima treba da radim, boga mi prošlo je skoro godinu dana, zatim sam otišla na internet i videla šta znači ova mera, s obzirom da su američki u pitanju, i onda mi apsolutno nije bilo jasno šta je pola kašike, šta je 1 kap, šta je pola kap, šta je pola šolje, šta je cela šolja, šta je trećina i tako dalje. Malo mi je trebalo tu da se namotam. Od kada sam se namotala, ne prestajem da ih koristim, jako su lagane za održavanje, odlično se peru, to mi je najbolje od svega. U njih bukvalno sipam i ulje i brašno i najbolja mi je stvar od svega kada vadim, pa hoću da prebacim, na primer, kada punim mafine, vrlo često koristim ovu malu, izvučem kalupe, sipam, sprečavam da mi curi okolo, vrlo korisna stvar. Pretpostavljam da ona ovo koristi u kukićinu, gde je pronašla zaista ne znam. Donela mi ih je, inače su došle ovako zapakovane, ovako, imam jedno 4, 5, otprilike 5 ovih ima, međutim ja sam izdvojila 2 koje najviše koristim u kuhinji i koje mi stoje u ovoj fioci gde mi stoji escajk, zato što su mi najkorisnije, najpotrebnije. Sve što manje koristim sklanjam, da mi ne bi pravilo gužvu i da ne bi zaklanjalo ove stvari koje stvarno koristim.
Sledeća stvar bez koje kujna ne može da funkcioniše je, verujem da većina zna, ovo je ljuštilica, ne znam kako se to istinski zove. Kao kada sam pričala o pranju sudova i o sunđeru koju koristim, tako isto kažem i za ovu stvar. Nema šanse da sada nožem uspem da oljuštim šargarepu, krompir, paškant ili tikvicu ili nešto tome slično, krastavac, zato što sam izgubila osjećaj u ruci i sada kada bih ljuštila nožem, čini mi se da bih veliku količinu proizvoda, odnosno same namirnice, bacila, da bih otkinula više krompira nego što je potrebno da se skine samo kora ili više šargarepe. Ovo toliko, što se kaže onako, Amerikanci često kažu na slice seče, odnosno na te neke lepe, fine šnite i možete sa ovim, nevezano potpuno od toga što ljuštite povrće ili voće ili jabuku, šta već ko radi, krušku, možete koristiti da napravite i špagete, odnosno da od tikvica ili nekog mekšeg povrća, krastavca ili nešto tome slično, dobijete te neke tanke, lepe komade povrća sa kojima posle možete ili da ga pohujete ili da ga jedete sirovog ili kako god. Znači, bez ovoga zaista ne bih više znala da oljuštim povrće, zato što mi je ovo toliko ušlo u ruku i rutinu da je nenormalno. Sledeća stvar koju takođe imam, pa ne 5, nego 105 godina, je silikonska četkica koja služi za premazivanje. Najčešće ne mesimo svaki dan, pretpostavljam, ja bar ne mislim svaki dan. Pravim tu i tamo te đakonijice gotovo svaki dan, ali opet to nije u toj nekoj meri da vam je pre potrebno. Ja ovo koristim za premazivanje testa, za premazivanje slatkiša, ja ovo koristim za premazivanje tiganja kada pečem palačinke, žumance kada umutite pa premazujete preko, u raznim receptima postoje, često možete naći da umutite žumance pa stavite preko, pa preko pospete susam ili kim ili šta god, neophodna stvar. Koliko god delovala glupavo i četka za kuhinju silikonska, koja vam evidentno kao neće biti potrebna svaki dan, meni je neophodna i bez nje se u ovom smislu ne bi snašla, osim naravno ako ne bi koristila ubrus, ulje, stari neki princip za kojom više nema zaista potrebe koristiti. Pre, kada sam mafine pekla u onim metalnim plehovima, što sam potpuno izbacila kada sam krenula da koristim silikonske, koje ćete videti, već ste videli kod mene 1000 puta, premazivala sam upravo ovim i mislim da je super stvar. Nađite plastikarnicu, kažem vam, mora negde da postoji. Sledeća stvar koju imam je gnječilica za beli luk, koju do nove godine nisam imala. Onda je to čuo moj zet, čuo je da sam u nekom svom videu pričala da mi je to potrebno. Zašto mi je potrebno? Iz više razloga. Prvo, štedi vreme, druga stvar, nemate mogućnost da vam ostane miris belog luka koji nije vrlo često prijatan na rukama, da vam se uvuče u kožu, pore, ispod noktiju ili kako god. Nekako je mnogo brže i jednostavnije oljuštiti za sekund beli luk, ubaciti ga unutra, istisnuti u jelo, potopite, operete. Ovo je jedna vrlo korisna stvar, samo morate naći zaista kvalitetnu gnječilicu, što ovo zaista jeste. Pre svega jeste, znači da bude čvršća, da vidite da je masivnija, da je od ove neke kuvane plastike i mislim da je mnogo bolji princip od metalne. Metalna se jako brzo razglavi, da li nije? Sad eto, posle ja luda. Sad imate priliku live da čujete komšiju, popit ću malo vode dok se ne šlogiram. Inače je stidljiv, kao ona žaba iz crtača, neće kad ga neko gleda. Kad ga ne gledate, onda on zasija. Joj, beneficirani radni staž mi je potreban. Odlična stvar. Čini mi se da je dosta bolja od metalnih. Metalne sam već posjedovala, ozbiljno se razglave. Sledeća stvar je nešto što sam, čini mi se, kupila u Ideji. Ja bih rekla da je ovo iz Ideje, klasična hvataljka koja vam je potrebna za sve živo, ali ako je kupujete i kada je kupujete, gledajte da ima nešto ovog tipa, što može da je zaglavi, zato što ako vam ovako stoji u fioci gde vam stoji sve drugo, kašičice, viljuščice i ostalo, non stop ćete se s njom nešto, bar sam ja pre koje sam imala, pa sam onda bila pametna, dodala 150 dinara više i kupila lepo sebi da je zatvorim, raširim je samo kad je korišćena i kad je perem, pre nego što je stavim u fioku, kada se osuši, zatvorim je. Mislim da ne postoji žena koja ne zna za hvataljku i da je to jedna od najpotrebnijih stvari. Pohovanje, prženje, okretanje, stavljanje na vruće ulje da se ne biste opekle, odnosno da vam ne bi prsnulo na ruku.
odlična stvar. Sljedeća stvar je mutilica, kad Nadalina muti jaja. Mutilica ručna, zašto ručna? Nisam pristalica naravno da mutim stvari koje nema potrebe rukom, odnosno mutim ih se mikserom. Miksera nema u ovom videu zato što sam vam se pohvalila u poslednjem vlogu da mi je pre mesec i po 2 dana eksplodirao u ruci dok sam mutila fil za tortu i bila sam u fazonu ok kad sam shvatila da mi nije ništa, da mi nije razneo ruku, da sam preživjela, da mi ne kroz fil od torte, zato što sam se baš potrudila jer mi slatkiši ne idu baš najbolje, sve je prošlo ok. Naručila sam neki drugi, mali da ga imam za prvo vreme, tada smo još bili u karantinu, nije se izlazilo iz kuće, naručila sam ga online, neki Delimano, par hiljada dinara sam ga platila, 500-600 dinara još garanciju na par godina, bez veze, ljudi, bez veze, može da umuti tako jaja, palačinke, te neke stvari, brojicu na brzinu, možda mafine i to je to, sve nešto jače, ne. Dokopat će se bočka onog ogromnog, samo da vidim prvo gde da ga stavim i kako da ga koristim i mislim da ću ga onda koristiti u svom punom sjaju. Potrebna stvar, zaista, koliko god imali mikser ili sad kao ja u ovom slučaju mikser ko mikser, dok ne stigne taj neki, da kažemo, ozbiljniji, stoni i veći mikser, mutilica je potrebna. Mutilica je meni super kad pravim knedle, zato što ja volim da pravim knedle, to ste imali priliku dosta puta da vidite i u videima i kod mene na Instagramu, dok se napravi sneg od belanaca, zatim dodate žumanca, umutite, zatim onda dodate griz, pa određujete hoćete da budu gušće ili će da budu ređe. Zašto viljuškom? Treba mi mnogo više posla, mutilica je odlična stvar. Nekada kada me mrzi da palim mikser za, ne znam, tipa 10 palačinaca, onda uzmem ovo, izlupam čas posla i to je to. Imala sam silikonsku i moram vam priznati da je u odnosu na ove druge što sam vam pokazala stvari od te neke silikona kuvane plastike bolja žičana i mikser, zapamtite, ako ga kupujete vam je neuporedivo bolji sa tanjim ovim ivicama nego sa debljim. Verujte mi, šta vam Bočko kaže, verujte mi, probala sam jedan i drugi, tad kad mi je eksplodirao dok sam čekala svoj, pozajmila sam od komšinice njen, star 40 godina, duge su mu one što se vrte i tanke, znači smutilo mi je tortu za 15 minuta. Drago mi je što vam se predstavlja. Sekač za picu. Ovo je stvar koju ja ne koristim samo za picu, zato što se pica ne pravi svakodnevno, bar ja nisam tip koji je pravi svakodnevno. Ovo je sekač koji ja koristim za svu moguću hranu koja mi je potrebna u kuhinji, a na primer, mesne kiflice. Treba mi da odsečem deo gde mi je višak od pleha. Treba mi da odsečem deo gde mi, na primer, više viri meso, gde mi više viri povrće i sve redom. Odlična stvar, zato što možete da uprete svu svoju snagu koju imate na radnu ploču i da lepo isečete sav višak koji vam je potreban, jer se vrlo često desi da ne možemo da pogodimo baš pravu dimenziju hrane koja treba da stane u pleh ili u šerpu i odlična je stvar. Stvar koja vam je potrebna je svakako oštrač za nož, moj neki prastari, baš ofucani, izgleda ovako, zato što je i za nož i za makaze, što je odlična stvar, mislim da svako u kuhinji treba da posjeduje makaze. Ovo su kuhinjske makaze, ali ne makaze za sečenje hrane, ovo su klasične makaze iz knjižare, koje ja nikad nisam iskoristila ni za što drugo, osim za to da mi otvore proizvod, iseku pek papir, ukoliko nisam kupila onaj koji treba, pokazat ću vam već koji, i tako dalje. Znači, makaze u kuhinji kao must have. To, makaze ako nemate u kuhinji, ne znam šta radite. Uglavnom, oštač noževa, tu nema šta puno da polemišemo, vrlo je bitno da imate 1 do 2 vrlo dobra, vrlo kvalitetna i vrlo oštra noža. Ja imam satare, bukvalno, imam manji, veći, ja dosta stvari pravim sa manjim nožem, lakši mi je, prosto mi je više ušao u ruku. Imam druga, pričala sam već, koja je kuvar, te me on upremio setom noževa, za koje on misli da mi je naravno u tom momentu bilo potrebno. Neki od njih zaista izgledaju jezivo, kao na čaki lutkica, ili nosio na nož neki. Jezivo izgledaju, ali odlično rade svoj posao, znači vrlo je bitno da u kuhinji posjedujete jako dobre noževe, par 2 komada, jedan veći, jedan manji, i naravno univerzalna stvar, nešto gde ćete ih oštriti jer ih svakako nećete baciti. Stvar koja takođe može da zvuči prilično smešno su gumice, ali ovo je stvar bez koje ja ne mogu da zamislim kuhinju. Ovo je pakovanje od 25 grama, ovo ima gomilu nekih komada, ovo je pakovanje koje se inače zove Fresh, ako nekome znači, i ovo ja kupujem u Ideji. Pogledajte vi kolicine meni tu još ostalo, znači zaista vrlo malo. Puno ovo dođe, nema šanse da ga potrošite. Ovo je
prosto stvar koju ja koristim za sve i svašta. Najčešće da vezujem proizvode, međutim, to sad hoću da izbegnem, ne zato što sad ne znam ni ja sam šta, pa ja otkrila neke činije, nego zato što mi oduzima mnogo vremena, mrzi me ujutru kad nešto pravim, da ga odvezujem, da ga zavezujem. Palente, brašna, granole, susamčije i sve ostalo što se zavezuje. Tako da sam ja iz Ikea naručila, ostavit ću vam ovde sliku šta, čekam da mi stigne. Naručila sam malo velikih, malo malih, pa ćemo da vidimo kako funkcioniše. Najviše sam ih naručila zato što su na poklopac i zato što su jako uske, a duge i štede mi prostor, bar se nadam da ću kuhinskim elementima da mi znatno uštede prostor, ali mislim da se ni tada gumica neću odreći. Znate ono, ajvar, gore ono, tegla, klasične, kako mi to zovemo, gumice za tegle, s kojima ne vezujemo kosu, jer sam čula, ne znam da li mit ili istina, da kosa na mestima gde se ove gumice vezuju hoće da popuca, da procveta ili nešto tome slično. Gumice su neizostavna stvar kod mene, ne postoji. Ili, na primer, kada odlažem hranu koja je ostalo za sutra, pa kada prebacim foliju, ja to sve razvučem, zapakujem, imate veće, imate manje, tako da je savršena stvar. Kese za zamrzivač, zašto? Prvenstveno zato što kada odemo na pijacu, mi najčešće kupujemo meso Ideja i najčešće kupujemo meso, verujem da će ljudi iz Beograda znati, Lenče na pijaci. Čini mi se da Kalinić pijaca u pitanju, ja bih rekla da jeste. Lenče mesara, čuvena mesara, gde odlazimo po uvek sveže meso i tu kupujemo određene količine više vrsti mesa. Ukoliko u vašem domaćinstvu odvajate hranu ili pravite zimnicu ili volite da ispečete paprike, što ljute, što slatke, pa da ih stavite u zamrzivač, šta god da odvajate, što ja kažem sarme i sataraš ili to neko meso, mislim da je korisna stvar. Ono zašto sam ih ja još najčešće koristila, a boga mi sad kad stignu ove kutije, nazovimo kutije za odlaganje hrane iz Ikea, više neću, je da stavim unutra sve što mi je u ogromnoj kutiji, samoj ambalaži, a zauzima mi mesto, pa ja vrlo često unutra prespem granolu, vrlo često unutra prespem brašno, ako mi ga ostane do pola, zavežem i ostalo. Još jedna korisna stvar uz njih su svakako DM-ove nalepnice, koje do početka snimanja ovog videa nisam mogla da iskopam jer su mi negde upale skroz iza, a tačno bi ostavila ruku iza. Nalepnice o kojima sam vam pričala, znači mali stikeri kojih imate ono 100-200 komada u pakovanju, a pakovanje košta celih 200 dinara otprilike, imate ih za nebrojano korišćenja, gde ubacite unutra naravno meso, znate šta je mleveno meso, znate šta je but, znate šta su kremenade, šta su šnicle, tako napišete, zalepite, stavite u zamrzivač i to je to. Ove moje konkretno nemam pojma ni čije su, ni kolike su, ne znam zaprimenu baš ovih kesa, ali otprilike to je to što ja koristim, sve manje od toga mi je nepotrebno, bar kod mene u kuhinji, jer nikada ne kupimo 100 do 200 grama mesa, već otprilike neka norma koju mi kupujemo mesa je recimo po pola kilograma od svega i svačega, pa sad zavisi. Sljedeća stvar je gospođa vagica. Ovo je jedna vagica, jedna jedina vagica koju ja posjedujem u kući. Postoje par stvari koje su kod mene u kući zabranjene. To su vaga, pegla, isključivo pegla. Znači, pegla je daska za peglanje i sve tome slično, znači ja vagu za merenje nemam, a niti sam ikad u svom životu imala. Čini mi se da su ovo klasične baterije, jesu, znači ovo su vam kao baterije za daljinski ili za sat, ovo je vagica koju imam godinama, ona je već, nadam se da vidite dole pokabana, ona je potpuno čista naravno, ali već je dole izgrebana i sve redom i ima naravno da je upalite, da je imate mod, imate da je vratite na nulu, odnosno na samo korišćenje, vagica kao stvar koja je meni zaista neophodna, jer sve što pravim po receptu, kako sam vam već na početku samog videa rekla, a da nije nešto odokativno, što otprilike mi je već negde ušlo u rutinu i znam već kako bi trebalo da ispadne ili da izgleda. Sviđa mi se što se ovaj deo pere i odvoji, onda ovo možete da aplicirate gde god hoćete, mislim boja kao boja. Realno sam mogla kupim neku lepšu, ali ajde, i njoj još uvek radim, mada i njoj je vreme za menjanje. 3 najpotrebnije stvari kod mene u kuhinji su svakako folija. Da li da objašnjavam zašto sve služi, zašto mi je sve potrebna, da li da objašnjavam da je najsočnije jelo iz rerne onog momenta kada svako moguće jelo koje pravite
prekrijete jedno dobrih pola sata, 45 minuta folijom, pa zatim je skinete i pustite da se ono u rerni zapeče. Kada to uradite, dobijate neuporedivo sočnije, lepše i ukusnije jelo, zato što se ono priprema samo u svom soku, odnosno nema gde vazduh da cirkuliše topli i odlazi, već sve ostaje u posudi. Onog momenta kad je skinete, samo zapečete, pogotovo ako neko želi rešije, da li da upakujete, recimo hleba ako vam ostane, da li kada odložete hranu u frižider za sutra, ne postoji stvar, ova folija je kod mene sve. Ništa manje od toga nije ni pek papir, zato što znate da sam pričala da mislim da čovek koji je patentirao pek papir treba da bude milioner, zaista treba da bude milioner. Ne pamtim kada sam poslednji put iskoristila ulje, kada imam pek papir, odnosno kada sam poslednji put nauljila pleh, posula brašno ili kada sam poslednji put nešto u rerni ispekla na ulju. Drugo su naravno jaja, drugo su recepti u koje direktno ide ulje, drugo je ono kad pravite palačinke, ali za sve ostalo što ide u rernu apsolutno ne koristim ništa do klasičnog pek papira, što ste imali priliku najčešće da viđete kod mene u Insta storijima kada pripremam neku hranu, odnosno ili kad vam ostavim neki recept. Najviše volim pek papir koji je već razlistan sam, pa ne znam nija koliko papira u pakovanju imate, samo ga izvučete i to bi trebalo da je neka optimalna mera svakog pleha, neka univerzalna mera, međutim kada ne nađem taj, onda uzmem ovaj koji je izjedna, ali dole ima ove male, nadam se da možete da vidite, na šta vi zapravo izvučete papir. Meni se otvorio, ne treba tako da izgleda, treba da je potpuno zatvoren. Znači, izvučete količinu papira koja vam je potrebna i onda ne morate naravno seći makazama, već vam ovo dole seče. Komšija me ubija. Bez toga ne ostajem nikada. Poslednja stvar je svakako samoprijanjujuća folija, odnosno razlikuje se od aluminijumske folije, takođe jedna od mojih omiljenih stvari. Kada sam u vreme karantina izvalila, čitajući mnoge recepte, pokušavajući da napravim mnoge stvari koje do sada nisam, da testo se najbolje diže kada ga ostavite pola sata do sat ispod ovoga. Kada mu napravite vakum i ne date mu ni malo vazduha, zapravo se najbolje diže, kažu da se čak bolje diže i od onoga kada je na toploti prekriveno krpom. I probala sam to i do sada mi je 15-20 puta pokazano na delu da je apsolutno tačno, odnosno da nije mit u pitanju. Svaki put kada sam obmotala veliku činiju u kojoj sam nešto zamesila i ostavila da nadođe i kada sam činiju ostavila bez trunke vazduha, testo se toliko podiglo da je krenulo da diže i ovo. Ne znam da li postoji stvar za koju ne možete da je koristite u kuhinji, gledam da bez ove 3 stvari nikada ne ostane. Ok, kada je posuđe u pitanju, naravno tu su, opet da kažem, šerpe, što kvalitetnija, što bolja šerpa, to će vam svakako duže trajati. Metalac ima savršeno posuđe i da, jesu im cene čitav život jake, jesu im setovi šerpi zaista kao da treba da zamenite 4 zimske gume, to je kvalitet. Ja imam jednu metalac šerpu koju sam dobila na poklon i zaista je nešto što vredi svaki dinar. Imam je godinama, a nikada mi u njoj ništa nije zagorelo, u njoj pravim fil, u njoj pravim sarmu, u njoj pravim pastu, u njoj pravim kupus, nikada mi ništa u životu nije zagorelo. Mislim da ove činije svako treba da posjeduje u svom domaćinstvu. Ovo su konkretno činije iz Ideje, međutim, Ideje ima sjajne staklene koje meni trenutno nisu tu, zato što ja sam klasičan, ne znam da li to može u narodu da se kaže, razdeljivač hrane. Kod nas u kući se hrana ne baca nikada. Mi smo kao deca inače odrasli ne baš tim nekim, da kažemo, sjajnim uslovima i vrlo smo u životu naučili da cenimo par onako baš životnih stvari, između kojih je i hrana, koja nam je onako svakodnevno dostupna i kasnije kada smo svi počeli da radimo i kada su se vremena promenila i kada je svako stasao svog čoveka i svako vodi od nas troje svoje, da kažemo, domaćinstvo, ostali smo verni nekim stvarima kojima smo učeni od malih nogu, a to je da se hrana ne baca i da se deli i da je najveća nepravda i najveća tuga na ovom svetu da je neko gladan i da na ovom svetu niko ne sme da bude gladan. Samim tim, ja imam stotinu ovakvih činjenica, većih, manjih, raznih oblika i sve što napravim, a znate da mnogo često i mnogo količinski kuvam, a živi nas samo dvoje u
u stanu, odnosno suprug i ja, i često pitate, zanemarit ćemo to što on trenira kao konj 10 puta nedeljno i što ima 115 kila i što zaista jede 300 puta dnevno, vrlo jako i vrlo količinski mnogo hrane. Ja sam osoba koja to sve uzme i razdeli, nebitno u smislu to kao neko je gladan, nego volim da razdelim, volim da pošaljem baki i deki, volim da pošaljem mami, volim da pošaljem tetki, bratu, volim da odnesem komšijama preko puta, niti mi je ko tražio, niti se to uopšte očekuje od mene, ali volim. Ne podnosim da se hrana baca i sve što skuvam volim da se pojede. Te su moje staklene činjenice trenutno, braći i sestre, ko gleda nek mi vrati, ne znam kod koga su, Dev ima savršene staklene činjenice koje čuvaju toplotu i isto imaju ovakve poklopce, a ovo su mi iz Ideje i savršene su, već sam pokazivala u nekom od videa. Znači za odlaganje hrane odlična stvar, verujem da ih još uvek možete naći, njihova cena je vrlo pristupačna. Za salatu je vrlo često napravim rusku salatu ili bilo šta tome slično pa odložim i kad god vidite na storiju ove moje činjenice, pitate me. Da, još jedna stvar koju ne treba da uradite, molim vas ne radite, ne pitajte kako znam. Kada smo slavili slavu u decembru, pravila sam jednu salatu na dva načina, jedna je bila ljuta, a druga nije bila ljuta. I ja sam na ovu što je neljuta ostavila ovako, a na tu što je ljuta zalepila ono demovo, na stakleno demovo, da znamo zbog gostiju šta je ljuto, šta nije. Nikada u životu nije moglo da se skine. Tako da nekako drugačije označavajte šta vam je šta. Imam i ovakav fazon, ovih imam 6 miliona, znači bukvalno ljudi, ovo je samo ono što sam dograbila ispod 6 miliona, najmanja mi je za, ne znam, evo ovu licna, za Kikiriki 1, ja sam ovo kupovala bukvalno do iznemoglosti, znači imam ih u svim veličinama, odlična stvar, kažem, za skladištenje hrane ili ako imate višak hrane, da nekome pošaljete, da nekoga obradujete, kako nismo izlazili iz kuće, pa boga mi, to svi kažemo 2 meseca, ali vidim ja da mi svi malo više ne izlazimo iz kuće, jer nam je teže, bar meni je malo teže da se prespujem u glavi, ne radi straha, strah nisam imala ni onda za sebe nikakav, već radi toga što je sve nekako čudno i dalje mi je jako čudno, nešto su ljudi previše rezervisani, fali mi one toplote među ljudima i bliskosti, nekako su nepoverljivi, nekako su na distanci, nadam se da krajnji cilj svega nije na kraju bilo to, da smo svi nekako malo nepoverljivi, ne znam, pričat ćemo o tome u jednom videu, spremam vam video, jedan super je, meni je bar super, ne znam kako ćete vi odreagovati, zato što vam ja uvek kažem da sam odgovorna za ono što kažem, a ne za ono kako neko shvati. Odlične činjenice. Ok, sledeća stvar, jedna vatrostalna činija, imam ih 2. Moja kuma mi je kupila na pumpi pre 5000 godina. Ja bukvalno tu vatrostalnu, onu moju ovalnu činiju, vidite na storijima, imam 7 godina. 7 godina sigurno imam, najjača moguća stvar na svetu, isto da ne morate da stavljate ulje, isto da ne mora ništa da vam se hvata, lepi, da se vrlo brzo i lepo ravnomerno spremi. Ovu sam kupila, čini mi se u Maxiju, bilo je ono kao skupite, ne znam, bodove one, čini mi se da je tako neka akcija bila. Ili Tempo, Metro, nešto tome slično je bilo, neki market je bio. Skupite one bodove i onda za tipa 800 dinara dobijete ovu činiju ako hoćete. Mi smo imali te bodove, te kartice i uzeli smo činiju. Vatrostalna činija je meni vrhunac kuhinje. Ono što svakako želim da dokupim je ekspres lonac. Mislim da je super stvar, samo da vidim kako bi ga držala, odnosno gde bi to skladištila. Kažu žene da je vrhunska stvar. Sledeća stvar koja mislim da je apsolutno korisna su kalupi za sve. Ja u ovome pravim carsku pitu, ja u ovome pravim cheesecake, markizu, ovu tortu, onu tortu, skorava, bez skora, sa filom, picu sam u ovom pravila i ovo je kupljeno, verovali vi ili ne, kod Kineza. Pre 4 godine sam ovo kupila i bila sam u fazonu šta je pisac teo da kaže s ovim, meni je ovo potpuno neupotrebljivo, međutim ljudi moji kod mene na storijima, ako me pratite, stvarno vidite da je ovo bukvalno svake nedelje koristim po 2 puta za nešto. Ono što mi je odličan fazon sa ovim pet papirom je što otvorim lepo kalup, izbacim dno, stavim na ovo pek papir, zatim pritisnem, odnosno zatvorim ovaj kalup kako treba, makazama okolo obrubim pek papir, dole ostane, nikad mi se ništa nije zalepilo, nikad mi se ništa nije kačilo, videla sam na stranici koju sam vam pomenula na početku videa da imaju u obliku srca i to mi je baš gotivno i čini mi se da je toga cena jača nego kod Kineza, ali možda je kvalitetnije, ne znam, proverit ću, vidjet ću pa ću vam
javiti ako budem pazarila, ali videla sam da imaju te oblike, savršeno je, ne nužno da vam je potrebno, nego ako hoćete da se zezate. Sljedeća stvar koja mislim da je potrebna svakom domaćinstvu, odnosno ženi u kuhinji, su gomiletina ovih staklenih činjenica. Ja i zaista imam gomiletinu. Ove konkretno, kad god vidite kod mene, pitate odakle su, iz Maxija, su pre godinu dana. Vrlo često, gotovo uvek Maxi ima ovako te neke činjenice svoje. Za sve. Za odlaganje, za to kad vam gosti dođu da sipate salatu, da ne vadite recimo rusku salatu u ovome. Ako ste to odložili, da sipate salatu, da ujutro napravite sebi musli, kašu, ma šta god da mutite tu sebi, šta god da stavljate voće uveč ako jedete, šta god, odlična stvar. Meni 1000 puta u toku dana zatreba da li da tu smutim jaja, pa da prespem, pa fil, pa ovo, pa da odložim, pa žumanca od belanca. Ako su vam potrebni ovi tipovi činjenica, pogledajte Maxi zato što su njima zaista cene super i vrlo često imate tipa 3 za cenu jedne ili tako nešto. Tako sam ja nešto i kupila ove roze. Ma fenomenalno se sviđale mi se boje što je tako pastelna. Ove dve stvari, vrlo nam je jasno da su svima potrebne. Džemđir, kada cedite povrće, kada cedite špagete, šta god da radite, neću da vas davim, nemam neki specijalan razlog i uvod, osim da je zaista potrebno. Ove mali, vrlo često žene kažu da im nije potrebna stvar, zato što ovo često vezujemo za ceđenje čaja, a zapravo ovo je takav spas za šećer u prahu kada hoćete da stavite na kolače ili kakao ili bilo šta tome slično, ili imate one kalupe za šare, pa kad vam neko dođe ako hoćete kaficu da napravite, sjajna stvar, a naravno i za čaj koji nije u kesicama, već su onako prosto biljke. Mislim da je odlična stvar. Šta mi je potrebno još? Potrebno vam je dobar tiganj. Ja imam dobar tiganj već godinama, teflon je u pitanju, izgleda ovako, malo se on već raspada. Nešto je nalik poluvok, ja bih rekla, jer se vok zove, mislim da. Naš je već potpuno izgreban i izlubljen i sve, koliko god ja nikada u tiganje ne stavljam metal, već imam ovu silikonsku špatulicu. Zagrebe se, ljudi, preturite, zaboravite, izvučete hranu viljuškom, nožem i tako dalje. Nisu ovo stvari koje baš u tom maniru, ako ih koristite svakodnevno, što ja sa ovim tiganjem radim svakodnevno, nisu baš stvari koje mogu da vam traju 150 godina. Čini mi se da sam ovo kupila u Win-Winu po nekoj ceni koja je bila ludilo, tipa koštao je recimo sada 2000 dinara ili tako nešto. Oduvek sam tražila da bude malo dublji od klasičnog tiganja koji je, ne znam, za jaja, ujutru kobasice, palačinke ili šta god. Našla sam i verujte mi, ne bi ga menjala stvarno ni za što na svetu. Ono što bih malo voljela da je više je samo da je još malo dublji, čisto da mi ne ispada kada nešto pravim, ali u 99% slučajeva ga vi ćete kod mene. Nikad mi se ništa za sve ove godine nije zalepilo. Sljedeća stvar o kojoj sam vam već pričala su... Pa sad komšija i ti i svi. Ajde, mogu ja još da trpim. Imam ja živaca kukuće, babe moj. Silikonski kalupi za projice, videla sam i kod ovih na Instagramu, imaju razne, vrlo slične ovima. Kod njih ću još dokupiti, s obzirom da ovo imamo godinama. Ja ovo kupila, videla kod moje kume, ona ih ima u raznim varijantama, oblicima, temama. Voljela bi kod njih da kupim malo manje, znači da kupim, evo baš ovako da imaju 6. Kod nje sam videla, ona ima svakakve te moguće varijante, tako da sam vam već o tome pričala da bih želela da kupim. Nikada mi se ništa nije zalepilo, nikada nisam morala da dodajem dodatno dole ulje, brašno ili nešto tome slično i voljela bih da kupim i malo veće, s obzirom da ja u ovome pravim sve i što su mafini, i što su projice i slano i slatko. Nije mi ovo samo kao pravi mafine pa sipam unutra, već sve te neke stvari koje su tako tečne, a da možete da napravite kao što je, ne znam, testo sa sirom ili bilo šta tome slično, super mi je ova varijanta. Kada su aparati u pitanju, izdvojila sam 3, mikser nisam, nadam se da se vidimo s njim nekom drugom prilikom, koji nisu nešto najneophodnije, ali možda vam u nekom smislu zatrebaju i učine vam se zanimljivo. Prva stvar je Nutribullet i mislim da je on nadaleko čuven i poznat svima. Ja ga uopšte ne koristim nešto često, ali kada ga koristim, vrlo je koristan u kuhinji. Ne sad samo kada
I ako želite da pravite neke šejkove, već i ukoliko želite da pravite neke kaše, ukoliko želite da usitnite luk. Najčešće ga koristim, na primjer, kada pravim kuvana jela za 2 do 3 dana. Odnosno, kada, na primjer, pravim pasulj, pa sad znamo da pasulj iziskuje 4 vrste luka, zato što ja unutra ubacim i prazi luk, i crni luk, i beli luk, i sremuš, sve nešto što nađem, a tiče se luka, ja ubacim unutra. Ovo smo dobili od druga pre jedno 5-6 godina, otprilike Nutribullet, gde sad tačno možete da nađete, verujem da ima Topshop, ako je to još uvek u tom smislu aktuelno, da ga još uvek ima i znam da vrlo često imaju neke rate. Ono što se meni na početku samom nije sviđalo, što je njemu kućište previše teško i što je on previše kavast. Međutim, kada vidite čemu sve može da služi, znači možete unutra da mešate koštunjevo voće, recimo i sa plazmom, i da drobite, da pasirate ili bilo šta tome slično da radite. Ja sam odvojila delove, a to je da mi ova manje služi za slane stvari, odnosno kada sečem luk i kada mešam luk, šargarepu ili bilo šta tome slično, odnosno samo povrće. A druga, ona veća klasična, što verujem da znate, koja mi se nalazi gore, nego nisam htela i nju da spuštam, je za slatke stvari, odnosno kada mi je potrebno za jagode, višnje, trešnje, banane, ovsene pahuljice, mleko, šta god sad više tu unutra miksali, ubacivali, dali keks i za koje god potrebe da mi treba. Ono što treba da znate svakako je da je prejak, da morate da vodite računa kako ga koristite. On ima ovaj svoj sistem da ga dole zaglavite, ali on je toliko bučan i jak, tako da je moguće da me kod njega prilično to odbija. To zaista kratko traje, do nekih možda minut vas maltretira, ali vrlo korisna stvar i možda neko čak koristi više i od mene. Ja kada koristim, u smislu kuhinje, vrlo je korisna. Ovo je skroz opcionalna stvar koju sam htela da vam kažem, a ovo je svakako mutilica za Nes koju sam kupila u Maxiju pre tipa godinu i po dana i koštala je celih 600-700 dinara. Imam gradaciju kada je kafa u pitanju, koja se menja iz etape u etapu, odnosno iz godine u godinu. Nekada mi je omiljen Nes, pa iz aparata, pa ova, a sada mi ide otprilike ovako, znači ide turska, pa iz aparata, pa Nes. Sve 3 opcije konstantno imam u kući, odnosno bar se trudim da imam u kući. Nekada kad neka zafali, onda je okej, zato što uvek imate alternativu. Često pitate kako napravim onoliku penu za Nes, kad vam se pohvalim kako sam samo penu za Nes sebi napravila i kad serviram sebi ujutru kafu, kada ostanem i bez turske i bez patronica za aparat. To je sa ovim čudom koje sam videla da dosta po internetu žene koriste da tipa umute jaja i nešto što im brzinski treba, a da sad baš ne vade ceo mikser i da ne lupaju viljuškom, već upale ovo. Vrlo je brzo i vrlo jako. Naravno, ne možete sad da napravite fil za tortu s ovim, ali je super stvar i vrlo je pristupačno, stvarno jeste. Ovih mutilica u životu sam promenila 300.000, peri, deri, pa koliko traje. I poslednja stvar je svakako aparat za kafu, to je aparat sa kojim sam ja napravila najbolju moguću kupovinu, meni se čini. Kupila sam ga prošle godine, krajem septembra meseca, početkom oktobra, rekla bih u Tehnomaniji, koštao je 16.000 dinara, ja sam ga platila 7.700 kao juče se sećam, ne dolazi sa patronama. Dolce Gusto u pitanju i pitala ste me da li koristim neke druge patrone, odnosno da li neke druge patrone mogu da stanu unutra, a da nije Dolce Gusto u pitanju, ne znam, nikada do sada to nismo probali. Kupujemo ove kutije patrona u Maxiju, Metrou, Ideji, gde ih nađemo, uglavnom ih ima svuda. Kafu koju mi najčešće kupujemo, upravo vam ovde pokazujem, tako da mislim da nije naravno nikako najobaveznije, najneophodnija stvar u kuhinji, ali je zaista moja preporuka od srca, s obzirom da je svakodnevno korišćena i zaista ima širok izbor kafa. Međutim, opet vam preporučujem da malo bacite pogled na sajt ili na samu prodavnicu i da vidite kada imaju to nenormalno sniženje od 50-60%, kako sam i ja sama prošla pre par meseci, kada sam videla da je cena više nego duplo manja, momentalno sam ga kupila. Dobijate kutiju, garanciju, objašnjenje, vrlo se lako koristi, tako da svakako ne ulazi u top proizvoda koji su vam potrebni u kuhinji, ali imate ogromnu preporuku za sam aparat, s obzirom da pričam o kuhinji, a da mi sam stoji u kuhinji. Eto, ženske moje, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ništa toliko nešto veliko i bitno što sam htela da vam preporučim nisam zaboravila, a mi se vidimo sa novim videom već sledeće nedelje i čini mi se, ako se stabilizuje vreme, da pričamo o vlogu. Pišite mi dole kako vam se sviđa ovaj video i naravno dopišite sve što mislite da je potrebno, a tiče se ove teme. Ljubim vas puno i ostanite mi dobro. Ćao!